Čovjek se umre. Čovjek se dovoljno je. Sad usporite. Ajde, dobro. E sada. Sada je to. Evo, sada. Ostavite damu na sceni. A, i. Ovdje dođe kod treba. Ja ne znam o čemu vi razmišljate, ali ja tučem maslac. Da tučem. I malo mi je tuče, evo. Malo. Silvio, a da pustiš te tanjure i dođeš vamo tuč maslac? Pa čekaj malo. Ajde. Čekaj da riješim ovo. Neka u sudu prati maslac. Ostalo ja ću prati suđu, on nek tuče maslac. Aha, zadovoljno. Evo još ova zdjela i... i... Tamad dok ja sve tučem. Ajde da vidimo te tvoje ruke u potrebi. Silvio. Kolega. Ali nemoj kao i zadnji put. Čuješ? Ovo se ne kida tako lako. Čuješ? To je još lakše nego ono. Ajde, ajde. Kolega, prepušta vam palicu. Da vidim. Čuješ, on je zadnji put tuka i železo je slomi. Joj Bože. A sad drijevo. To ste zadnje probali u ovome mikseru. Čuješ, sad će ugajem pa čijet goret. To, lupi ga, tuci ga. I šta, dosti rekla treba tako 4-5 sati? Ne, ne. Nego? Sat vremena. Sat i pol, ajde, najviše. Mislim da si za to stvoren. Još čekam Zdenku samo da me nauči sir i kruh i onda ću imat sve tri. I onda se moraš uženit. Mogu se onda ženit, da. Ma, Dora, zna sve to i sa ona je spremna, još ja ti. Ja sam spremna, sad moramo tebe pripremiti za ženu.